Zato što verujem da treba u toku dana da radimo na ostvarenju ciljeva, a ne na radno vreme. Napisali ste knjigu Hranite ego ili porodicu. Zašto baš ovaj naslov? Ego na grčkom znači ja. Dakle, da li hraniti ja, hraniti sebe ili hraniti svoju porodicu? Priča o Narcisu je opet uvezana tu. Dakle, Narcis je bio jedan mladić koji je došao na jezero i onako kad se nagnuo nad mirnom površinom vode, video je svoj lik, kad ga do sad nije video u životu. I to mu se jako dopalo. I kako se sve više naginjao da se više uživa u svom liku, prešao je kritičnu granicu težišta, telo je prevagnulo, upojio vodu i udavio se. I u njegovu čast iznikao je cvet koji se zove Narcis. Dakle, nemam ništa protiv hraniti ego. Čak je zdravo hraniti ego. Mi često napadamo ego da je to neki demon. I jeste, ali do određene granice on nije demon. Mi moramo da imamo ja. Ja moram da volim sebe. Ja moram da poštujem sebe, da uvažavam sebe, da imam moralno-etičke granice prema sebi. To je moj ego. Ali kad pređem tu granicu, onda počinjem da neefikasno i nepotrebno hranim svoju staklenu sliku o sebi koja se može lako razbiti. Dakle, hraniti ego znači hraniti mišljenje o samom sebi, hvalospeve o sebi, imati srećne uši koje mi neko drugi puni, ali u prevodu, u praktičnom komercijalnom smislu, to punjenje mojih srećnih ušiju ne hrani moju porodicu. Moju porodicu u kapitalističkom svetu hrani novac koji donesem, kupim hleb, kupio sam od pošteno zarađenog novca. Dakle, knjiga se zapravo bavi o tom velikom konfliktu u čoveku. Da li hranim porodicu ili ego? Jer ako hranim ego, neću nahraniti moju decu kući.